Da, bio je ovo kratak pregled najvažnijih vesti iz zemlje i sveta. Kao što sam već napomenula, opširni pregled vesti možete pogledati na našoj televiziji sa početkom u 18 časova. Naredni minuti rezervisani su za sve mlade mame. Sa mnom danas u studiju je Violeta Matijević, preduzetnica Daj, daj pelene, jel tako su pelene o kojima pričamo u narednim minutima. Dobar dan pre svega i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu i srećna nova godina vama i želim vam puno, puno uspeha. Hvala takođe i puno zdravlja i svega onoga lepog, jel tako? Što želimo sebi, želimo i drugima. Hoćemo li malo naši gledalci koji još uvek nisu upoznati sa Daj, daj pelenama, da ih upoznamo. Kakve su to pelene, u čemu se one razlikuju od onih starih pelena, jel tako da kažem, pamučnih, i kakva je razlika u odnosu na ove nove? Da, prvo ću reći da u celoj priči u ovom preduzetništvu nisam sama, da je moja... U stvari ono je kuma Sonja Dakić, koja trenutno nije tu jer je sprečen, bolesna je. Dobro. Nas dve smo pre 5 godina ušli u celu priču otvaranja firme i pravljanja pelenica od bambusa, Daj, daj pelena od bambusa, koje se peru, ne bacaju se. Znači, to su pelenice koje se zaista razlikuju od onih starih. Kad kažemo platnene pelene, svi misle na stare tetra pelene koje treba kuvati, prati, imati ih 100 komada, peglati i ostalo. Naše pelenice su napravljene od bambusovog vlakna. Ono je samo po sebi karakteristično. Dosta je novo u tekstilnoj industriji. Mnogo se lakše pere, ne pegla se i nalik je na sitan frotir, u stvari, kako bih mogla da najbliže objasnim ljudima kako one izgledaju. One se podešavaju po veličini, imaju drikere. Ja nisam sada ponela nijednu, prosto da to ne bude neka reklama. Vi sa 20 pelenica, Daj, daj pelenica, platnenih, to jest bambusovih, menjate 5000 jednokratnih pelena. Ideja o celoj priči o pravljanju Daj, daj pelenice je došla rođenjem moje kumice Zare. Dobro. Ta mala kumica Zare je sada u prvom razredu osnovne škole. Kad se ona rodila, njena mama, to je moja kuma Sonja, nije htjela nju da stavlja u jednokratne pelene. I krenula je da traži neko drugo rešenje koje će biti adekvatno za njenu bebu, da bude najadekvatnije povijena, u stvari. Tada je ona dobila iz inostranstva pelenice koje liče na naše. I onda smo, ja sam se tada bavila isto, bila sam preduzetnik, jel? U Srbiji to je onako izazovno bilo i tada i sada. Sonja je tada došla sa idejom da eto mi počnemo njih da pravimo. Pošto nije postojala mogućnost da se one kupe u Srbiji. Tada smo mi za Zaru nabavljali iz inostranstva, preko prijatelja i to je izgledalo prilično komplikovano. Tada smo mi došli na ideju Zarinim rođenjem da krenemo da pravimo pelenice. Tražili smo materijal jako dugo po svetu, mogu da kažem. I onda kada smo ga našle, pošto sam ja zdravstveni radnik, a Sonja je grafički dizajner, ništa o šivenju i o tekstilu apsolutno nismo znale. I kako to u stvari bude kad vam se neke zvezde sklope, mi smo došle do žena koje su radile u propalim tekstilnim industrijama. Sasvim slučajno, rekla bih, ali eto, ništa nije slučajno. One su imale znanje, a mi smo imale jako veliku volju da napravimo nešto novo, nešto potpuno inovativno na našem tržištu, a one su znale kako. One su žene preko 55 godina. Mi sada to pripadamo toj nekoj, ne znam više kako se to zove i to se jako puno o tome priča zadnjih 5 godina, socijalno preduzetništvo. Dobro. Mi smo sasvim slučajno socijalne preduzetnice u celoj priči, jer smo zaposlile žene koje su bile statistička greška. Apsolutno ih niko nije hteo. One su dobile otkaze u tim velikim tekstilnim industrijama, a nisu bile za penziju. Tako da, ukratko, spoj iskustva njihovog i naše dobre ideje i naše energije, moram priznati, jer kad počinjete posao u zemlji Srbiji, treba vam mnogo energije, mnogo entuzijazma i mnogo, mnogo strpljenja, da, zaista. Tako da, eto, 5 godina kasnije, ja sa ponosom, ja inače volim da gostujem sa Sonjom, jer je to naša zajednička priča i ja nikada zaista ne bih u ovu avanturu krenula sama,
kad bi me ljudi ponovo vratili 5 godina unazad, opet bi krenula sa njom i to bi opet krenula da pravim daj pelene od bambusa. Da, pretpostavljam da će sada mlade mame negde prvo pitanje postaviti da li sebi, ali evo ja ću to uraditi umjesto njih. Koliko je to dobro za, koliko su te pelene dobre za sam razvoj bebe, za te prve dane, kada se kukovi formiraju? Sada jeste. Nisam majka, ali otprilike čujem. Jeste, pa poenta ovih pelenica je to što vi sa 20 pelena koje kupite mm-hmm. kada se beba rodi, dobro. Iz tih pelenica vam izlazi dete. Znači, to je istih 20 pelena koje vi perete sve vreme i koristite do druge godine. Poenta cele priče je to kada dođe taj period odvikavanja. Prvo ću vam reći za ovaj prvi period. Dobro. Te pelenice su masivne, znači one imaju oko 300-350 grama u sebi, a vi rodite školsku bebu od 3,5 kilograma. Dobro. Znači to je desetina njene težine. Mi uvek kažemo da se mame savjetuju sa pedijatrom što se tiče širokog povoja i ostalih mm-hmm. stvari, ali u svakom slučaju su mnogo zdravije nego bilo kakve veštačke ili jednokratne pelene. Mislim, ne izazivaju iritacije, ne izazivaju... Ne postoji šansa da vam se dete mm-hmm. ojede u njima, ne postoji šansa da dobije bilo kakve ešerihi i ostale stvari. To su bolesti modernog vremena. Jer, recimo, pelenski osip nije postojao kao bolest kada sam ja bila mala. Mislim, to je bilo dosta davno. Dobro, nije bilo tako davno, ali, dobro. Ali, zaista, te neke stvari su se pojavile kasnije i modernizacija nam je donala to što nam svoje. Jeste. Najčešće mame, kad kažemo platnene pelene, one to pomisle na stare tetre pelene, na 100 komada koje trebaju da peglaju. Na iskuvavanje. Jeste. Naše pelenice... Daj pelenice od bambusa se peru mašinski. Dobro, na koliko stepeni? 40 do 60. Mm-hmm. Na 60 stepeni su one apsolutno čiste. Može da ostane neka flekica od pigmenta kad beba kasnije krene da jede šargarepicu, svekru i ostale stvari. Ali se to vremenom ispere. Mm-hmm. Poenta je prati ih bez omekšivača i izbeljivača. Dobro. Zato što bukvalno ta hemija uništava ovaj materijal. I poenta je sušiti ih, ukoliko ima sunca na suncu, mogu da se suše i u sušilici, ali vi sa 20 komada ste vrlo konforni. Sa 20 komada vi možete da očuvate jedno dete, da kad dođe druga beba dokupite jednu, dve možda. Mm-hmm. I znači ušteda je u odnosu na jednokratne oko 1000 eura za 2 godine. Što nije to, malo, recimo, naravno. Da, za kućni budžet našu zemlji Srbiji nije baš malo. Nije malo. Još samo nam na kraju recite gdje se mogu pronaći Daj pelene? Daj pelene možete kupiti u AXE prodavnicama, to je naša distributivna mm-hmm. mreža. Uskoro smo u pregovorima sa DM prodavnicama i na našem online shopu koji funkcioniše vrlo lepo. Dobro, eto, ja mislim da smo onako upoznali naše gledalce sa nečim o čemu možda nisu imali toliko informacija, ali svakako informacija vredna. Koliko 1000 eura, šta ste rekli? 1000 eura za 2 godine. 1000 eura za 2 godine, nije stvari, malo u zemlji Srbiji. Najvažnije u celoj priči je da vam bebe budu zdrave. Da bebe budu zdrave, jeste svakako i to je ono što želimo svim mamama, svim onima koji su postale mame i koji će postati majke u 2016. godini. Hvala vam Violeta što ste odvojili vreme i želim vam sve najbolje u daljem radu i razvoju i eto da se vidimo kroz neko vreme i da pričamo, odnosno i da pokažemo samo na nekom praktičnom primjeru. Hvala još jednom. Hvala vam.